Uz nju imamo prilike da učimo o novom olimpijskom sportu u sportskom penjanju. Bronzana medalja sa svetskog prvenstva u disciplini boulder, peta na svetskoj rang listi, najbolji sportista Niša za 2017. godinu, samo su neka od zvanja moje današnje gošće. Svetska Niška Staša Gejo. Dobrodošli u studiju Južnih vesti. Dobro, ova godina je bila za pamćenje. Prvi put u seniorskoj karijeri došli ste do bronzane medalje, to je do medalje sa svetskog prvenstva, došli ste do bronzane medalje sa jednog svetskog kupa. Na kraju sezone stigli to peto mesto na svetskoj rang listi. I kako se vama čini ova godina? Pa godina je bila vrlo burna. Nekako kada bi me neko pitao kako je bilo, da li sam izuzetno zadovoljna, nekako ne znam, imam mešane utiske jer je bilo puno uspona i padova u samo jednoj sezoni. Nekako nisam bila dominantna sve vreme, nego eto, trebalo mi je malo da se popnem do bronzane medalje na svetskom kupu, svoje prve medalje. Pa je zatim opet usledio blagi pad, posvetila sam se malo i drugim disciplinama, misleći da će mi doprineti nekom napretku i skupljanju iskustava za olimpijadu. Ali nisam očekivala da će biti tako dobro na kraju kao što je ispalo s tim petim mestom, koje je stvarno izuzetan rezultat, jer je tako napredak je bio lagan. U nekom laganom ritmu, što je i zdravo sa jedne strane, ali mislim da je highlight sezone definitivno svetsko prvenstvo u Innsbrucku i treće mesto i sedmo mesto u kombinaciji. Jer na početku godine smo isplanirali kao da vrhunac bude baš tada, da je to najvažnije takmičenje sezone i taj cilj smo ostvarili, uzeli smo medalju. Vrlo smo bili blizu sjajnih odličija, ali sam sigurna da će sljedeće godine biti još mnogo, mnogo bolje. Da, sljedeće godine je i bitna za olimpijske igre je kvalifikacijeno, da je sad 2019. vi biste izborili mesto. Da, to mi puno znači. To mi puno znači, ta neka kvazi kvalifikacija za mene samo. Prvih sedam sa svjetskog prvenstva u kombinaciji odlazi kao prvi kvalifikovani na olimpijske igre 2020. Ima tu još drugih kvalifikacijonih takmičenja kao što je evropsko prvenstvo. Samo prvak odlazi i bit će još jedno posebno kvalifikacijono takmičenje u Toulouse gdje će biti pozvano prvih 20 sa svjetske rang liste da se najboljih šest dalje uvrsti na olimpijske igre. Tako da bit će dosta prilika, ja ću ugrabiti, nadam se, već prvu na svjetskom prvenstvu. Još uvijek nije izašao zvanični kalendar, ali ja se nadam da će biti negde avgusta mjeseca, jer tako deluje prema dosadašnjim informacijama. Tako da svi se nadamo da će Japan doneti kartu za Japan. Da, to je bila dobra simbolika. Pa eto, kada ste spomenuli Japan, to sportsko penjanje, znamo, ima tri discipline, a da li možete malo približiti gledaocima, jer mislim da je u Srbiji po ovaj sport počeo da se prati tek prethodnih godina uz vaše. Japan ima odličnu infrastrukturu, dosta ulaže, kako je to kod nas i kako je uopšte, kakvi su uslovi za rad? Pa meni je drago što pre svega ljudi malo više prate sportsko penjanje, zahvaljujući i vašem angažovanju redovnom. Bez toga ne znam da li bi bilo toliko informacije u našoj javnosti. Dakle, tri discipline su težinsko, brzinsko i bouldering. Težinsko je disciplina izdržljivosti gde se na visokim stenama penje sa užetom i cilj je dostići što veću visinu. To su jako teški smerovi i potrebno i snaga, i izdržljivost, i taktika da bi se prevazišli ti detalji koji su teški u smeru i samim tim pobedile konkurentkinje. Zatim brzinsko, sama reč kaže, trkanje na standardnoj stazi od 15 metara, kvalifikacioni krug gdje se svako ide dva puta i zatim ide na ispadanje i na kraju pobednik iz duela u finalu. I bouldering je disciplina koju sam ja najviše pažnje posvetila u prethodnih par godina. Penje se na malim stenama, pada se na strunjaču, a problemi sa kojima se suočavamo su jako zahtjevni, teški. Potrebno je malo razmišljati izvan kutije, think outside of the box, uključiti koordinaciju, inteligenciju, snagu i sve što se može u tih 5 minuta da bi se savladao problem koji prvi put vidim u životu.
I tako, za kombinaciju se računaju sve tri discipline u proizvodu rezultata međusobnog. Da, to će sad za svetsko prvenstvo ranije toga nije bilo, tako će olimpijske igre da budu... Da, samo što je još uvijek razlika u tome što se trenutno svetsko prvenstvo odvija prvo posebno po disciplinama. Znači prvo se završi jedna disciplina, pa se završi druga, pa treća. I ove godine je bilo tako da su nakon završetka sve tri discipline množili rezultate onih koji su takmičili u sve tri, pošto nisu svi došli da takmiču u sve tri. Neki su došli samo za težinsko, neki samo za brzinsko. Tako da su izbacili te koji su bili pojedinačno samo i od nas koji smo ostali izmnožili rezultate i prvih šest sa najmanje skora, jer to je išlo dalje u finale koje se odvijalo po olimpijskom formatu prvi put. Dakle, i penjalo se prvo brzinsko, zatim boulder pa težinsko, odmah jedno za drugim. Dok će na olimpijadi biti prvo kvalifikacije, isto tako prvo jedna, pa druga, pa treća disciplina, po polufinalnim formatima, jer to je 20 takmičara, to nije 100 takmičara, da bi se posebno odvijale discipline. Tako da pravi olimpijski format je bio tek sada održan u Buenos Airesu na omladinskim olimpijskim igrama, koje su organizovane veoma uspešno. Dobili smo svoje prve olimpijske prvake i svetsko penjanje je jako ponosno na njih. Tri puta ste bili proglašeni za najboljeg mladog sportistu grada Niša, prošle godine i za najboljeg sportistu grada Niša. Često ste izjavljivali da vam ta nagrada dosta znači i da vam daje motiv za rad. Čak između drugog i trećeg je bilo neko drugo mesto, pa je to uticalo dosta. Koliko vam ta nagrada uopšte znači na najbolje u svom rodnom gradu? Vi niste ovde... To meni stvarno puno znači, jer ja sam retko u Nišu. Ja živim u Sloveniji, u Nišu sam eto par puta godišnje. Ali Nišlije znaju za mene, Nišlije me prate i ja sam im vrlo, vrlo zahvalna zbog toga jer sam odrasla uz njih i ovaj grad me stvarno, vezuju me jake emocije za ovaj grad. I sva ta priznanja, kada se ja vratim, osjećam se dobrodošlo, osjećam se baš kao kod kuće. Tako da kada mi sekcija sportskih novinara uruči ovo priznanje, to je... Eto, uvek kruna sezona jer se baš održava na kraju, imam priliku da se družim sa svim tim ljudima koje baš retko viđam i eto uz zabavu proslavimo taj rad i trud koji smo uložili cele prethodne sezone. Tako da je to jedna od bitnih nagrada i priznanja i generalno godišnjih svečanosti koje ima prisustvujem. Po mene ste živite u Mariboru već neko vreme, studirate na elektrotehnici. Kako uspete da uskladite i treninge i fakultet i putovanja i takmičenje? Teško je, ali to je jedna rutina, navika. Jednostavno, organizacija mi je uvek dobro išla. Nada me posete Srbi ponekad izbace malo iz te organizacije, pa nisam baš efikasna. Ali jednostavno imam taj neki životni ritam, znam šta želim i znam šta treba da uradim da bih postigla neki mali cilj koji sebi zadam za neki period. Makar to bilo ustajanje u 6 ujutru, teretana u 7, faks u 9 do 5 i zatim penjanje do 9 i šta ja znam onda to što ostane za učenje i tako generalno skoro svakog dana. Jednostavno disciplina. Nema ničeg drugog i ta želja da se jednostavno plan ostvari. Redko dolazite u Niš, ali jedna od obaveznih lokacija kad dođete je Jelašnička klisura. Koliko vam ona uopšte znači? Puno. U Jelašnici sam odrastala. Jer dok sam bila još jako mala, smo se preselili iz grada u Jelašničku klisuru, na sam ulaz klisure. To je jedan ambijent za koji sam jako vezana i kada ne dođem kući po pola godine, stvarno me hvata blaga kriza za taj predeo. Uvek iskoristim makar par penjanja ili ako baš ništa od toga ne stignem zbog obaveza, bar da protrčim kroz klisuru kao jutros. Baš volim klisuru, poznajem je do detalja. I baš mi je drago, danas sam primetila da ima dosta penjača koji su došli, koje možda čak i ne poznajem neke od njih, ali eto, ljudi se bave rekreativno penjanjem i za vikend svoje vreme troše, eto, u prirodnoj steni, to mi je jako drago što vidim i nadam se da će ih biti još više.
Da, često ističete da je porodica, da vam je najveći oslonac, otac Slobodan je alpinista, majka Vesna bila je balkanski šampion u sportskom penjanju, vidimo ih u publici na velikim uvek takmičenjima. Koliko vam znači njihova podrška? Mislim, i sad kad pričate, osvojili smo, uvek je nekako u množini. Pa mi, to smo mi, trio, fantastiko. Pa, bolju podršku ne mogu da zamislim od porodične i pošto smo uigran tim od malena, baš smo skoro pričali o tome kako smo počeli s svim tim putovanjima i sam imala 11 godina kada smo otišli u Austriju prvi put na ta takmičenja i pripreme. Jednostavno znamo da radimo to što radimo vrlo dobro zajedno i mislim da bolju podršku ne bih mogla ni od koga da dobijem. Jednostavno nemoguće. Tako da ako to već funkcioniše, guramo dokle možemo, putujemo zajedno. I tako pratimo sve napretke, treninge, planiramo dalje, sanjamo zajedno o svemu. Tako da je, svi nas znaju kao porodica Gejo, jel te, srpski trio. I to je to. Do proleća naredne godine predviđeno je da u Košutnjaku bude izgrađene dve stene. Koliko će to olakšati pripreme za ovaj naredne izazove, pa samim tim i kvalifikacije za olimpijske igre, pošto je to bio jedan veliki problem u Srbiji? Jeste, taj projekat je vrlo važan za srpsko penjanje i za srpski olimpijski sport uopšte. I vrlo mi je drago što će to biti u Beogradu i što će biti dostupno široj javnosti i što će moći da treniraju i mlađi penjači i da ostvaruju svoje potencijale, jer to je jako važno. Mi moramo da održimo nivo penjanja i da ga podignemo na još veći stepenik, ali to možemo samo time ako imamo dobre uslove, ljudi koji su voljni da podignu tu decu, da ih uzgajaju, da prave od njih šampione. Ali teško je praviti šampione ako nemate uslove. Tako da ja se stvarno nadam da će ljudi pametno iskoristiti ovaj projekat i da ćemo zajedničkim snagama uspeti da izgradimo i da stvorimo nove generacije dobrih penjača koji će harati svetom jednoga dana. Što se tiče mojih ličnih treninga, to je veliki plus jer ću imati izuzetne uslove i pristup tim uslovima, jer je teško u inostranstvu pristupiti olimpijskim centrima, jer to se sada gradi vrlo u zatvorenom krugu. I sada reprezentacije strane to koriste za sebe i kada oni rezervišu termine, to je to, ne može niko da uđe. Ili su drugi centri koji su otvoreni, ili je velika gužva, ili su predaleko. I to su sve komplikacije sa kojima se jednostavno svakog meseca srećem i moram da kombinujem ta putovanja na više mesta i tako dalje. Ovde će biti sve na jednom mestu. Tako da, eto, to je još jedna prilika da bude malo češće u Srbiji. Da. Početkom, to jest krajem ove godine je planiran put u Španiju na pripreme za narednu sezonu, ovaj predolimpijsku godinu. Kakav je plan pripreme i koja su ta takmičenja koja vas čekaju u narednom periodu? Pa ovako, pošto se završila sezona ovim svetskim prvenstvom i takmičenjem Adidas Rockstars u Stuttgartu, napravila sam jednu kratku pauzu, čisto zbog to nekog predaha sezonskog koji mi je bio jako potreban. I počela sam lagano sa treninzima, uvodim sve elemente koji su mi potrebni, izdržljivost, snagu, brzinu i tako dalje. Pripreme u Španiji će biti fokusirane na izdržljivost i penjanju dugačkih smerova u prirodnim stenama, dok nakon toga sledi malo više kombinacije svega. Što je i najteži zapravo detalj u svim ovim pripremama, kako iskombinovati tri potpuno različite discipline, jer ove discipline su kao tri različita sporta što se mišićnih tkiva tiče. Tako da je jako teško skladiti treninge, ali imamo plan, tako da će biti uspešan sigurno. Dobro, hvala vam što ste gostovali u studiju. Hvala na pozivu. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Ljubica Jocić.